Gledajte nove epizode na Lukas Tun srpskom kanalu svaki drugi dan. Avanturisti, imam nove informacije. Kreni da pričaš, brate. Zajedno smo u ovome. Saznao sam to da zločinci imaju strašan plan da napadnu naš grad. To je strašno. Opušteno, samo moramo da saznamo za taj plan. Pa kako ćemo to učiniti? Dobro pitanje, još uvijek nemam plan za rešenje njega. Znam, imam plan. Zaista? Pa čestitam, sestro. Veoma sam ponosan. Kaži nam, kakav je tvoj plan? Pa moj plan je da odemo tamo i pitamo ih šta je vaš plan. I šta misliš da će oni odgovoriti? Hajde, doktore Mau Mau, daj mi neke od svojih izuma iz laboratorije da se igram. O, naravno da ne, princezo. Moji izumi nisu igračke. O da? Pa šta je onda ovo ovde? Ovu lutku nisam izumeo, nju sam osvojio. Ha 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 ha. Ali... Hajde, doktore Mau Mau, daj mi neke od svojih izuma da se igram. Kako dosadna mala devojka. U redu. Oduzimaš mi apetit. Evo ti, idi igraj se sa ovim izumom. Ha? Uvo? Želela sam raketu, laserski pištolj ili nevidljivi plašt. To je sve što imam, ajde idi i zabavljaj se. Kako dosadna laboratorija! Kakva razmažena devojka, pa nju bi strašilo bolje vaspitalo. Pogledaj ovo na šta liči. Hej Jesse, počinjem sve više da se brinem zbog zlikovaca koji napadaju naš grad. Da, moramo saznati njihov plan. Šta gledaš? Hej Malva, šta je to u tvojoj ruci? Ne tičete se. Izgleda kao ogromno uvo. Ogromno uvo! Zato je ova igračka tako dosadna. Grozno. Kako čudna ova igračka. Lukas, pazi se. Pa ovo je jedno ogromno uvo. Pogledaj koliko je. Halo, da li se čujemo? Čekaj. Šta je, Lukas? Mislim da shvatam. Razumem kako ovo uvo radi. Ovdje sa druge strane imaš slušalice, pogledaj. Ima i dugme. Treba da se uključi ovdje, a? To je to. Pa ovo uvo ima super sluh. Ha? Kako tu misliš? Baš tako. Možeš da čuješ sve sa njim. Wow. Ajde, drži. Evo, pokazat ću ti. Wow. Izdaleka mogu čuti čak i tvoje disanje. Buba švaba!
Odvratno. Lukas, jesi li dobro? Manje više. Bitno je da sada razumem kako ova igračka radi. Pa, ona zapravo ima super sluh, to je jako dobro. Meni ovo ne izgleda kao igračka. Ali zahvaljujući njoj ćemo moći da otkrijemo plan naših zločinaca. Kako to misliš? Vidjet ćeš. Ili bolje rečeno, čućeš. Testiranje. Testiranje. O. Zločinci, okupili smo se ovde da sprovedemo naš plan u delo i napadnemo grad avanturista. Avanturisti će biti poraženi, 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 avanturisti će biti... Da bismo osvojili grad avanturista, moramo isključiti plavog avanturistu iz igre. Kada bude spavao, provalit ćemo mu u sobu i uhvatit ćemo plavog avanturistu. Dakle, to je plan zločinaca. Žele da me uhvate dok budem spavao. Lukas, šta sada da radimo? Naučit ćemo lekciju mi ove zločince. Kada padne noć, sprovešćemo naš plan u delo. 1, 2, 3, zločinci vladaju! Ste li sigurni da je ovo pravo mesto? Naravno, vampi, ovo je soba plavog avanturiste, pa pogledaj, tamo je i Žorži. I gde je onda plavi avanturista? Napad! To je to! Bravo ljudi! Pobedili smo! Avanturisti, sada nije vreme za slavlje. Mi još uvek moramo da porazimo princezu Malvu i vešticu Pandoru. Nazad na svoje pozicije!
Dođi vamo, Pandoro. Imam loš osjećaj zbog ovoga. Ostavi to za sebe. Naš plan je savršen. Ali ne mislim da će biti tako lako. Ali, gde je plavi avanturista? Ovdje sam. Napad! Vidiš, Pandoro, rekla sam ti da neće biti lako. Ali ti... Pobedili smo! Sada možemo da slavimo! Hej, plavi avanturisto. Mislim, bilo je sjajno to što smo pobedili loše momke, ali kako se zna da će upasti u tvoju sobu večeras? Bilo je previše lako. Mogao sam čuti plan zločinaca sa ovim uvetom ovdje. Hej! Pa gdje je ogromno uvo? Lukas, ostavi si ga tamo u šumi opasnosti. Tačno. Pa makar je bilo dobro za bilo šta. Pobedili smo! Kako je plavi avanturista znao za naš plan? Mislim da ima špijuna među nama. Dođe, vola, nemojte gledati u mene. Hej, čekaj malo. Šta moj izum radi ovdje? Hajde, društvo, ne gubite volju. Sljedeći put ćemo pobediti avanturiste. Oni nisu ništa, jel da? Držite je!